Apprenons le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Pošto je ono klasično sečenje odavde pa ovako, otprilike nemoguće za 99% ljudi koji nemaju šaku ove veličine. Oni, a i ono, pošto noževi obično nisu ovolki, da bi mogo to da tako sečeš. Meni je lično, palo na pamet, da uvijek se može seče ovo. Pritisneš. I, op. Hop, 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 ovo ja volim da jedem ovako od ovog kraja, volim da jedem s kaši, bukvalno ga onako izvuk. To jedem ono kasnije, znači uzeš ovako jedno, dva prsta, samo pomiriš prste prije nego što počneš sečeš. Evo viš kako to ide, ovo je mnogo, mnogo lakše nego kad ćeš ludenicu, ono se oduži. Znači prva faza, odseći komadima. Druga faza, uzeš ovako u zidnicu. Udriš kameru, kada te žena snima, KGB nikad ne spala. Opa! Malo cečeš ruku u procesu. Eto, to sad okreneš. Opa, nešto vidio. Kakav efekt. I sada lepo uzmeš ovako. Sve to malo. Ovako. Znači, zarotiraš tanje, kuvaš i to uroglaš sebi da napraviš da tebi bude zgodno. Ovako sam ja pripremio vini da jede, što ona to ne vole sama. Prema, i joj ste jako svidjelo. E, znači, sad uzmiš ovako. Opa, reško. Ispalo mi iz usta. A dobro, za minuti sečeš i onda možeš lijepo da jedeš ono sa viljuškom ko čovjek, a ne da se ono rezbariš tamo s nožem. Jedan kratak kurski savjet. Nous commençons par l'étude du pas de base, le va-et-vient.